Ovo nam je mini jubilej, 5. izdanje i dobrodošli na Music Fest pre svega. Što se vašeg pitanja tiče, pa ima svojih naravno velikih prednosti. Nekada je teško, nekada je izazovno, ali je uvek lepo i uvek završni krajnji cilj zasjeni sve to, tako da čim se održava već evo 5. godina znači da nešto radimo kako treba. Naš kor čine ljudi različitih profila i generacija. Ideja ovog festivala i ove manifestacije uopšte je da malo poguramo omladinu u ovu malo kreativnu sferu, da animiramo malo omladinu i da animiramo stanovništvo da dođe da čuje kvalitetan zvuk koji je tu prisutan godinama u ovom prelepom ambijentu i pokušavamo da spojimo tako dve korisne i lepe stvari. Festival je pod pokroviteljstvom grada Beograda, opštine Zemun, Kancelarije za mlade opštine Zemun i kao što vidite ove godine se priključio sponzorskom timu i Galenika, tako da nadamo se da gradimo jednu priču koja će trajati dugi niz godina i potrudit ćemo se svake godine bude sve bolje.